Sven Pančiću, teška utakmica, 23-22, rekao bih da ipak na kraju najvažnije je to što ste pobedili. Sve ostalo... Pobeda je jedina dobra stvar ovdje. Ovo je, kako ste igrali danas, ono je sramota. Znači, definitivno, ponovo se nisu vratili za ono što se dogodilo u Prokuplju, ovo se sad pokazalo isto. Znači, ne razmišljaju o onome šta treba da rade, a rade dobro i kvalitetna svoja ekipa, ali jednostavno želje mi rekla da nešto pokažu samostalno, neće da igraju kolektivno i to je to. Povele su 4-0, u drugom poluvremenu su imale 18-12, da bi posle doveli utakmice u pitanje. Pa doveli su pitanje odgovornošću svojom, znači mi dajemo njima ukupno 22 lopte ruke. Znači, to je ta odgovornost igrača u polju, da mora da shvatiti da je ta jedna lopta, nema desu. One to nisu shvatili ništa ozbiljno, poklanjili smo lopte kako smo htjeli, nismo se zalagali kako treba i normalno takav je rezultat. Ova ekipa dobra, nije loša ekipa, ali mi smo kvalitetnija ekipa, ali ovo je stvarno 29 dati ruke, to je stvarno sve. Ajde da razumemo ove mlađe, ali su ove starije grešile isto? Pa sve je to jedan kolektiv, znači nema mlađe stare, u kolektivu su njih 6-7. Znači oni igraju ove na klubi, to je jedan kolektiv. Tamo ne može jedan da pogreši, to nije Atletika, nije Šahtar. Sve kad greše, greše sve zajedno, znači to je kolektivna greška.